Ajmo. Gde se nalazimo? Šta smo videli? Pa videli smo... Ne može u glas, ko će da priča? Videli smo razne kuće. Diko? Pa videli smo razne kuće gde se sušilo, meso. Videli smo... Dobro, ajde, pomozite mu, ko se čega se... Dolje. Videli smo da se peče hleb. Da. Je li lepo ovo ovde? Je li uživate ili ne uživate? Super! Slobodno recite ako vam nije lepo. Super! Jel može jedan mah mah za roditelje? Ćao, mama! Ćao, tata! Ćao, roditelje!